Yeah.
Sveti se, Gospode, Otaca i braće naših usnulih, podadi na vaskrsenje i život večni svi upokojenih u pobožnosti i veri i oprostim svako sagrešenje, hotimično i nehotično, što sagrešiše rečju ili delom ili mišju. Darujem carstvo Tvoje i učešćeno iskazanim večnim Tvojim dobrima i naslađivanje u Tvom beskonačnom i blaženom životu. Jer Ti si život i vaskrsenje i pokoj usnuli slugu Tvojih, Hriste Bože naš. I Tebi slavu zašiljemo sa bespočetnim Tvojim ocem i presvetnim i blagim u životnim Tvojim duhom, sada i uvek, u vekove vekova. Amin. Thank you.